Iz mesto Visoko u Bosni i Hercegovini dolazi nam Rasim Zukan. Momak ima 16 godina, ovde je njegova rođena sestra, tako? I ujak. Da. Dajče. Dajče. Jest, po bosanski. Tako je. Evo oči otvaram, sa čašom razgovaram, dok polako padam, još se tebi nadam, ime ti izgovaram, osmeh sam ti prodao. Inače, Rasim je i karatista. I po vatri hodao, tvoja senka bio, od drugih te krio, šta sam više mogao. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu uzmem, suzama je kvasim. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude. Uzmem suzama je kvasi, neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude kad znam da si srećna. Ana kaže da, Šaba ne, Bosanac ne i Mare da. Imamo tri da, tri ne, na pola puta smo. Idi na pola puta da uspemo 100% i da propademo, a? Udahni duboko, Nino. Dođe bi da kažem zbogom pameti, nekog bi da volim, nekog bi da ljubim, da i to budi ti. Dođe bi da kažem zbogom pameti, nekog bi da volim, nekog bi da ljubim, da i to budi ti. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Ne, kaže Ana, imamo dva da i četiri ne. Većina je bila za ne, ali dobra stvar što imaš dva pozitivna glasa. Tako da samo polako. Vidjet ćemo šta će na kraju biti. Jelena Karleuš. E pa ovako. Ćao. Ćao. Jo, srce moje, koliko imaš godina? 16. Jo, mili moj, jesi se uplašio? Ma malo. Može ti biti majka. Može ti biti majka. Mogu ti biti majka. I evo, kao majka ću da te posavetujem, da nema razloga da se plašiš. Barem ne levog krila. Zato što ja sam čula nešto što mi se jako dopalo, a to je jedan specifičan način izvođenja trilera koji zvuči jako komercijalno. I ja sam sigurna, kada bi ti nešto snimio, da bih ja nepogrešivo na radiju znala da to ti pevaš. Hvala. Šta ti je? Malo me glas popustio. Popustio ga je malo. O, popustio te glas. Da. Dobro, idemo popustio dalje. Popustio glas. Kako malo glas popusti? Promuku. Aha. E, ako si tako promukao, ovako si pevao, imao si jednu neverovatnu foru u pevanju. Nije to bilo sjajno, ali je i postojala neka fora i neka magija, a ta magija je iznad svih falševa, iza svih grešaka, najbitnija u ovom poslu, a to je čarobna prašina, magija, harizma, ne znam što, kako bih to nazvala, ali ja bi tebe prepoznala kada bi ti nešto snimio, kada bi to bilo pušteno na radio. I ja sam sigurna... Baca da su... Šaba mađi na tebe. Jelena. Na koga? Na tebe. Me? Mađiju. Baca, enoga, još uvijek radi. Još uvijek baca. Samo nek baca, nikad dovoljno te magije. Mislim da je čarobna pršina u pitanju. Čarobna pršina, da. Da koristi situaciju. Šabane, hvala. Dobro, ja bi da dalje nastavimo. Mare, izvoli. Isti kriterijum ko malo pre, samo što sam sad, eto, pritisao plavo dugme.
imaš da voziš i da voziš i da voziš. Imaš neku foru zaista u glasu. Ima fora, ima. I imaš i energiju koja se desi u nekom trenutku kad te pusti to, ta tvoja trema i frka. Ali mnogo te čeka rada još, mislim, ako želiš nešto ozbiljno napraviš. Dobro, Šabane, vozi. Čuje se klinački glas, nije to još formiran glas. Rano još. Bože zdravlje, daj Bože da prođeš, ali ima vremena za tebe još. Dobro, Marija. Zdravo, ti si jako mlad, joj, pa ti ne možeš ni da govoriš o treme. Ne, bolestan je, bolestan je. Šta god da je, nije bilo dobro. Stvarno nije bilo dobro. Ja ti želim da malo duže radiš na sebi, pa nemoj ni sledeće godine, nego dođi za jedno, dve, tri. Izvini, ja prvi put večeras moram da se ne složim sa Marijom. Nije bilo loše. Marija nije bilo loše. Onaj upad u ovu Ninovu pesmu je bio odličan. Horor film. Je bio odličan. Horor film. Ne, bilo je... Marija, ovaj dečko ima neku magiju u glasu. Nije bilo horor. Kada bi vas dve sastavio, to bi bio odličan horor. Dobro, Bosanac. A ima da se radi i ti ukrasi našto u prvoj pjesmi. Meni malo zvuče ko... U Kosovskoj Mitrovici, južno od Ivra, onog, tamo kad se pređe. Nije, nije, nije. Dobro. Ana, molim vas. Ja mislim da si ti za jedno dve godine pun pogodak. I molim te, poslušaj nas. Imaš tu magiju, što reče Jelena. Snagu u glasu, dođi za dve godine. Hoću. Hvala lijepo. Izvini, kako se zoveš? Kako se zoveš? Zovem se Zukan Rasim, dolazim iz Visokog, iz Bosne i Hercegovine i želio bih se zahvalim na lijepim komentarima i kritikama, pozitivnim. Srce moje. E, slušaj. Ako ne prođeš večeras, evo što se mene tiče, to će biti jedna velika nepravda, zato na stranu sve ovo što oni govore, ukrasi, nije bilo ovako, dođi za dve godine, dođi za pet godina. Meni se dopalo i ti imaš neku magiju, mislim da će biti velika nepravda ako ti ne prođeš barem do baraža. Hvala. Zukane, sve su u pravu, Maco, šta su rekli? Ti si toliko mlad, toliko si preplašen da je to prosto, mislim da bi za tebe bilo pogubno da ostaneš. Ti bi morao malo da ojačaš, da psihički prvo ojačaš, da budeš spremniji. Bilo je tu pevača koji su prošli, koji su možda isto kao i ti, ali nemaju tu frku koju ti imaš. Mislim da je za tebe ovo ipak pogubno u ovom trenutku. Tako da bi ti i ja od srca savjetovala da nam dođeš za godinu, dve dana, da malo samo ono ojačaš. Jelena je potpuno pravo sve što ti je rekla i sve to stoji, ali postoji tu kod tebe, ja vidim kako i govoriš i treseš se i ono... Ne, Sneža, on se više ne trese. Jel se treseš? Ne tresem. Kaži, ne tresem se. Ne tresem se. Hvala lijepo. Hvala. Čekaj, stani. Hoćeš ti da prođeš večeras? Pa prošao je, vidiš da... Pa prošao je, šta ti je, Jelena? Ti si već pritisla, da, srce moje. Evo, zahvaljujem se Snežani što te pustite. Ne, ovo je samo bilo za Jeleninu ljubav, molim. Rasime, idi u backstage i čekaj kraj mislije. Hvala, lijepo. Hvala, lijepo. Ne, on je ti. Hvala, lijepo.